Reč ima poslanik Vladimir Pavićević. Dame i gospodo, poštovana predsednice, poštovani ministre Stefanoviću, moje mišljenje je da je predlog ovog zakona dokaz da je 2009. godine napravljena velika greška kada je odlučeno da se skrati vreme važenja starih vozačkih dozvola. I neobično mi je da se ista greška ovim predlogom zakona ponavlja. I hteo bih, ako je to u redu, da obrazložim ovaj svoj stav. Dakle, svi znamo, ja mislim da je vozačka dozvola dokument kojim se potvrđuje da je neko ovladao veštinom upravljanja određenom kategorijom vozila. Taj dokument, vozačka dozvola u ovom slučaju, treba da važi onoliko dugo koliko je predviđeno. Ako je predviđeno da važi 10 godina, onda treba da važi 10 godina. Ne 5, kao što je bilo predviđeno 2009. godine, ne 8, kao što se predviđa sada ovom izmenom, već 10 godina. Država je, dakle, izdala, naplatila ispravni dokument određenog roka važenja. Ja ne vidim da postoji bilo kakav razlog da taj dokument država svojom odlukom stavlja van snage mimo utvrđenog roka važenja. Vlada je, argumentujući u prilog ovog predloga zakona, kojim se menja zapravo samo jedna reč, Vlada koristi argument da građani mogu biti uskraćeni za mnoga prava ukoliko koriste staru vozačku dozvolu. Dakle, vozačku dozvolu na starom obrascu. Vozačka dozvola na starim obrascima, koliko ja znam, a proveravao sam dodatno pripremajući se za ovu raspravu, važi u svim evropskim državama. Dakle, ne postoji država članica Evropske unije koja će sprečiti vozača naše koji dolazi iz Srbije da vozi svoj automobil na cestama bilo koje države Evropske unije. Naši vozači, dakle, ni u čemu nisu uskraćeni u svojim pravima i ja mislim da o tome mogu da svedoče hiljade vozača iz Srbije koji se vozaju po evropskim drumovima. Dalje, mislim da imam jedan važan argument ovde. Pristup vlade ovom pitanju podrazumeva da se građani izlažu trošku i gubitku vremena, ali ne samo to. Ne izlažemo mi sada samo građane trošku i gubitku vremena, već se Ministarstvo unutrašnjih poslova, po mom sudu, zatrpava nepotrebnim poslom. Ovo vreme koje će administracija, mi stalno kritikujemo administraciju, da nije efikasna, da ne radi dovoljno brzo, a neprestano tu administraciju zatrpavamo nekakvim poslom, ja mislim, koji je nepotreban. Umesto da MUP zatrpamo sada i ovim poslom, ja mislim da ti ljudi koji rade tamo treba da se bave nekim drugim pametnijim poslom u ovom vremenu. Naprimjer, da digitalizuju sve matične knjige. To je jedna važna stvar koja može da se uradi. Na kraju, mislim da je ovakav pristup vlade primer da vlada u ovom slučaju, da kažem i država, posmatra građanina maltene kao neko maloletno lice. Dakle, gospodine Stefanoviću, nije država građaninu, ni mama ni tata, da mora da ga drži za ruku kada prelazi pešački prelaz, da ona njemu objašnjava da će imati velike koristi kada bude prelazio granicu i ulazio u državu Evropske unije. Pa građanin valjda je dovoljno ozbiljan, da kažemo, i u Srbiji, da može sam da proceni da li nešto njemu koristi ili mu ne koristi. Ako mu koristi, on će sam proceniti da li želi da menja staru vozačku dozvolu novom, ako procenjuje da mu je sve jedno, onda je neće menjati. Ali to ne treba država da radi u ime tog građanina, nego građanin sam. Ja, na primjer, imam staru vozačku dozvolu. Meni ona važi do 2018. godine. Procenio sam da sa tom vozačkom dozvolom mogu da idem u bilo koju državu u Evropskoj uniji kad god hoću. Niko mi nikada, na primjer, nije tražio ni ovu međunarodnu vozačku dozvolu. Uvek je i ta vozačka dozvola na starom obrascu meni bila dovoljna da imam sva prava. Dakle, smatram da bi najbolje bilo da se prihvati amandman koji smo podneli Zoran Živković i ja, kojim predviđamo da vozačke dozvole mogu da traju 10 godina, da ne uskraćujemo građane za mogućnost da oni sami odluče da li će da koriste tu dozvolu ili ne, pa ako odluči da mu je to korisno, to je sve u redu, ali država u njegovo ime to, ja mislim, ne treba da radi. Smatram da bi bilo veoma dobro da se još jednom razmisli o našem amandmanu i da se obezbedi građanima da sami odluče da li će njihova stara vozačka dozvola da važi svih 10 godina, kao što, ja mislim, i red. Hvala vam.